Матури, јас сум ти сваки ден за харп. Данас сам ушла у фармерке из средње школе. Данас сам ставила маскару, а да нисам ни зинула. Решим ја три кланавца, два АВП-ом и један дезерт, то ми је моја партија. Ове године славимо 5 дана. Колико дана? 5. Јоно. Нови дан, нова победа. Pehar, zaslužili ste.